Srbija koju volim. Dobrodošli u 568. epizodu turističko-gastronomske TV emisije Gore dole po Balkanu, Srbija koju volim. Vratili smo se iz Kragujevca, avgust mesec dobro korača, a mi se pripremamo da idemo na Drinu, na rafting. I krenite sa nama. Ulazimo u drugu polovinu leta. Kažu da je avgust u Beogradu najtopliji. Zagrejane su zgrade i ulice. Asfalt se topi pod nogama. Nastavite da gledate našu 568. epizodu turističko-gastronomske emisije Gore dole po Balkanu, Srbija koju volim. U ovoj epizodi gledat ćete još turističke vesti. Naši bajkeri krenuli u Evropu. Istorija srpske gastronomije. Da li ste znali da je Rimsko carstvo bilo veliko preko 5 miliona kvadratnih kilometara? Kako to mi radimo? Sajam šljiva u Stragarima. Kako to mi radimo? Žabalj, kuvanje riblje čorbe. Kako to mi radimo? Opasuljivanje u Novom Bečeju. Kuvamo za vas. Baka Micina ide da svetine beogradske carske mrvice. Gost gospodin Ezekiel Videla iz dalekog Čilea. Srbija koju volim. Kako nam je javila turistička organizacija Novog Sada, iz ovog grada krenula je grupa od 4 bajkera iz Srbije i Crne Gore ka najsevernijem kraju Evrope, rtu Nordkap. Ovo je kraj drumskog puta na severu Norveške i izazov za sve, pogotovo za stanovnike Južne Evrope. Put će trajati 28 dana, a za to vreme proći će kroz 10 država i preći preko 12.000 km, gde će na krajnim destinacijama naići na loše puteve i često na velika krda irvasa. Počele su prijave za Mis turizma Srbije 2022. godine. Najlepša devojka predstavljaće našu zemlju na predstojećem svetskom izboru za Mis turizma. Veliki je broj turista koji borave u našim turističkim centrima. Obaraju se svi rekordi, a upravo je krenuo još jedan talas. Gužve su na granicama, autoputevi su zakrčeni. Pre nego što bilo gde krenete, dobro se raspitajte o stanju na putevima. Da biste uštedeli na vremenu, online rezervišite ili kupite razne brodske karte, vinjete i obavezno putno zdravstveno osiguranje. Tokom putovanja pijte dosta tečnosti i vežite pojaseve. Pri ruci neka vam se nađe i komadić čokolade koji će vam na putu dati dodatnu energiju, a tu neka bude i jedno lagano ćebe. Nastavljamo našu priču o otvorenom Balkanu. Mnogi nas kopiraju, ali mi smo prvi započeli priču da na brdovitom Balkanu živi preko 30 miliona potencijalnih turističkih nomada koji žele i vole da posete našu zemlju. Vi koji se bavite turizmom, osmeh na lice i pomozite da budemo još bolji, a inspekcije neka malo pojačaju kontrolu korišćenja vaučera. Kažu, ima zloupotreba. Ako vam u toku odmora zatreba savjet ili pomoć, Juta Call Center dežuran je 24 časa. Da ne zaboravimo, 568. put vas podsjećamo da vam se u koferu nađe i neka knjiga. Dopunite putnu apoteku. Vodite računa o ekologiji. Mislite na budućnost i na one koji tek dolaze. Na izletu, u parku, pokupite svoje đubre i đubre koje ostave vaši kućni ljubimci. Jedan bačeni pikavac nepovratno uništi 5 litara vode, a voda je život. Kud god da krenemo, naša kamera snimaće ekskluzivne novosti iz turizma. A naredne nedelje odosmo do Vira, prelepog ostrva na plavom Jadranu.
Po nama na Viru i cvrčak lepše cvrči, a miris mora vam se dugo zadržava u nozdrvama. Spremajte se za Novi Bečej i velikogospojinske dane, na kojima će biti koncerata, kuvanja riblje čorbe, parade konja i rečne flotile na Tisi. 3 dana i 3 noći zabave, smeha i veoma malo odmora. Spremamo se i za Gastro Srem u Staroj Pazovi. Po tradiciji, ponovo će nam gosti biti članovi Fidžeta, Svetskog udruženja turističkih novinara i pisaca. Mi i naši prijatelji iz Fidžeta doći ćemo i do vas na vašu manifestaciju. Samo nas pozovite. Uz pomoć stranih novinara, sem na Balkanu, gledat će vas i u celom svetu. Zato nas pratite u istom terminu i naredne nedelje na preko 86 TV stanica širom Srbije, Republike Severne Makedonije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i drugih zemalja u okruženju. Mi imamo nacionalnu pokrivenost. Zahvaljujemo se turističkim organizacijama Beograda i Stare Pazove na pomoći oko realizacije vaše omiljene turističko-gastronomske emisije Gore dole po Balkanu, Srbija, koju volim. Uživajte! A pre nego što pogledate naredni prilog, podsećamo da uskoro počinjemo sa novim serijalom Istorija srpske i balkanske kuhinje od Nemanjića pa do današnjih dana. Hvala na pomoći gospodinu Zlatku Puntijaru, vlasniku najvećeg privatnog muzeja kuvara u Evropi. Srbija koju volim. Da li ste znali da je Rimsko carstvo obuhvatalo teritoriju od oko 5 miliona kvadratnih kilometara i predstavljalo središte raznih kultura i običaja? Jedan od običaja bile su maratonske gozbe i povraćanja. Filozof Seneka zabeležio je da Rimljani nisu bili stidljivi kad je u pitanju bilo jelo i povraćanje. Oni su povraćali kako bi opet jeli i pijeli. Nije teško zamisliti kako bogati Rimljani u svilenoj odeći leže oko trpeze ispunjene najrazličitijim jelima i pićima tokom nekih od praznika. Raskošne gozbe su često trajale i po nekoliko dana, a unosili su ogromne količine hrane i pića. Kako bi izdržali ove maratone, koristili su jednostavnu taktiku – povraćanje. Čim bi osetili da su siti, oni bi otišli u kupatilo i naterali sadržaj želuca da izađe napolje. Istorijski izvori beleže da se često nisu ni trudili da napuste sto, već su povraćali u lonce koje su držali u blizini ili na pod prostorije. Sluge bi odmah čistile i prale prostoriju. Ovu praksu ponavljali su nekoliko puta u toku dana i noći, nakon čega bi svaki put nastavljali da slave, jedu i piju. Srbija koju volim.
Srbija koju volim. Sajam šljiva u Stragarima. Prvi put posle korone u srcu Šumadije, u Stragarima pored Kragujevca, održan je veliki sajam šljiva i proizvoda od šljiva, čarobne voćke koja je ovde nekako slađa i daje nekako lepšu, bolju i ukusniju šljivovicu. Malo nas je poremetilo nevreme, ali sve se održalo na vreme i po planu i programu. Bilo je napevavanja, folklora, vožnje fijakerima i čezama. Da čujemo direktora turističke organizacije. Šumadijski dani šljive u podrudničkom kraju u mestu Stragari. Ove godine smo zaista želeli da napravimo ovu manifestaciju koja će imati bogat i sadržajan program i da u tom programu obuhvatimo sve ono čime zapravo ovaj kraj raspolaže. Ovo je podrudnički kraj, kraj bogatog kulturno-istorijskog nasleđa, kraj koji ima 3 srednjovekovna manastira, manastir Voljavču, gde je 1805. godine zasedala prva srpska vlada. Ovo je kraj Tanaska Rajića, ovo je kraj prvih olimpijaca, ovo je kraj koji ima bogatu gastronomsku ponudu, dobre domaćine, domaćice koji pripremaju najveće proizvođače šljive, voća, proizvoda od šljive i voća, čuvara, tradicije i domaće radinosti i upravo smo zbog toga hteli sve to da sklopimo u jedan program i da tim programom bogatim i sadržajnim izađemo pred posetioce, pred meštane. Drago nam je da smo ove godine animirali veliki broj meštana koji se uključio, da imamo najveći broj izlagača, tako da je to, naravno, tu su različita dešavanja koja ste imali priliku da ispratite, fijakerijada, gulašijada, jako aktivno udruženje, lovačko udruženje Srebrnica. Hteli smo da tim gastronomskim aktivnostima, degustacijom rakije, sve to da uklopimo da za svakoga postoji nešto u ovom kraju i da prikažemo da svaki posetilac koji ovdje dođe može da uživa u prirodi, u gastronomskoj ponudi, u kulturno-istorijskom, verskom nasleđu i da zaista u punom značenju te reči udahne Šumadiju. Prošetali smo i domaćina koji imaju etno kuću muzej u centru Stragara. Nailazimo na interesantne detalje. Lepo oslikane stolice, sto, stare rukotvorine, amaterske slike, vezove. Tu je uređeni venjak ispod kojeg je u ovim vrelim i stvarnim letnjim danima prijatno sedeti, popiti čašu hladne vode ili pojesti kašiku 2 meda ili slatka od šljiva. Udruženje žena predstavile su svoje rukotvorine i ručne radove, a bilo je tu i domaćih kolača. Posetili smo i manastir gde je u doba Karađorđa održana prva sednica ondašnje vlade Srbije. Dočekuje nas i Kumanija koja nas upoznaje sa istorijom manastira. Posetili smo Karađorđev konak i uživali u miru manastira. Panoramski smo razgledali sam grad Kragujevac, a kako je to bilo na razgledanju grada, vidjet ćete u nekoj od narednih epizoda. A kada ste u ovom kraju, obavezno morate posetiti i 400 godina staru vodenicu. Starina i dalje dobro melje žito, raž, ječam i kukuruz. Ovo je moja vodenica, takozvana vodenica Cicić, koja je stara, koliko mi znamo, najmanje 3 veka, jer ja sam negdje 7. generacija koju znam od osnivača, moguće da je to i dosta starije. Meljemo na reci Srebrnici, pre 200 godina za vreme Karađorđa i Miloša ovde je bilo 68 vodenica, 54 na ovoj reci. Bile su to kombinacije vodenice Valjarice ili vodenice Strugare ili vodenice sa 2 kamena ili vodenice sa 3 kamena. Maksimalno smo imali 3 vitla. Znači koliko imate vitla, toliko ima i kamenova ili ostalih pogonskih stvari. Za 2 dana obišli smo prelepu Šumadiju. Gde god pogledate, čarobne livade, brežuljci, šume.
Uskoro se vraćamo u Kragujevac na sajam turizma, pa na degustaciju ocenjivanje rakija. Naša vam je preporuka. Ne morate da idete do daleke Toskane da uživate u prirodi. Šumadija vam je na 2 sata vožnje od Beograda i razigraće vam sva čula. Srbija koju volim. Kako to mi radimo? Žabalj, kuvanje riblje čorbe. Sećate se, bili smo u Đurđevu i Žablju. Probali smo lubenice i utvrdili da su podjednako slatke i muške i ženske. Sa slatkih lubenica otišli smo do prelepog mesta gde su se kao u indijanskom logoru skupili ljubitelji prirode da kuvaju riblju čorbu. Neko je ribu upecao, a neko nabavio. Čarobno mesto, Jegrička. Ne zna se zašto je ovde lepše doći. Pecati, kupati se ili jednostavno gledati jato čaplji, roda i drugih ptica koje ovde često prave pauzu na putu za toplije krajeve. Uredno postavljena ognjišta. Pale se vatre. Polako se kuva riblja čorba. Velika je vrućina, ali se pored vatre i vode ona ne osjeća. Skupila su se društva i porodice. Okupili su se prijatelji da provedu zajedno lep dan u prirodi, a tradicija druženja je svuda oko nas, samo se treba podsjetiti da to više činimo. Ovog puta je to uz kuvanje paprikaša i malo roštilja. Danas se održava, ne mogu reći tačno koji, ali sigurno neki 19. 20. kotlić po redu. Negde od početka 2000. godina ovde se uglavnom svake godine održi ova manifestacija, ali sa nekim, da kažem, preskakanjima ili pauzama. Sada je svakako 2 godine bila pauza zbog pandemije, ali evo danas uspeli smo da okupimo 20 ekipa i nama, moram da kažem, nije bio cilj da samo kuvamo riblju čorbu. Nama je bio cilj da danas provedemo dan u prirodi, u jednom netaknutom ambijentu, da uživamo pre svega u ovoj netaknutoj prirodi, a onda usput da skuvamo i taj kotlić. Naš urednik je ponovo član žirija. Odgovoran i naporan zadatak. Treba oceniti da li je dobra boja čorbe, kako je skuvana riba i kakvi su ukus, miris i gustina. Dakle, sve ono što je predviđeno strogim pravilima. 30 čorbi je spremno za ocenjivanje. Na samo sat vremena od Beograda i u neki minut više dođete u Žabolj, pa malo igrate golf, pa probate najslađe lubenice na svetu. Pazite, najslađe lubenice na svetu i onda dođete ovdje do divnog sjajnog jezera da pecate, da se kupate i da jedete riblju čorbu. A kažem, samo sat vremena i nešto od Beograda. Bliže od Novog Sada. Živjeli vi meni bili i vidimo se uskoro ovde na Jegrička. Žiri je napokon završio svoj rad. Pošteno je ocenjivao i nije bilo žalbi. Domaćini su pripremili pehare i nagrade, a mi se polako spremamo za povratak. Lepo proveden dan u prirodi, pored vode. Jegrička je još jedan naš raj na zemlji. Raj gde treba dolaziti, a treba svratiti u Žabalj na golf ili kupiti neku lubenicu ili jednostavno iznajmiti pecaroški štap i malo pecati. Još malo pa će početi prodaja paradajza i paprike. Spremaće se zimnica, a do tada iskoristimo svaki dan da ga provedemo na vazduhu u prirodi. Obećali smo domaćinima da ćemo se uskoro ponovo videti. Narednog puta napravit ćemo lovački paprikaš. A od Beograda do Žablja treba vam malo više od sat vremena prijatne vožnje. Srbija koju volim. Kako to mi radimo? Opasuljivanje u Novom Bečeju. A na opastuljivanju, kao što smo vam već pokazali, kuvao se pasulj. Naš drug Gumenik kuvao je odličan vojnički pasulj.
a za ovaj dobar pravi vojnički pasulj, sem gumenog, zaslužna je gradska uprava i turistička organizacija Novog Bečeja. Brzo se proširila vest da je pasulj odličan i napravio se red da se proba ovaj specijalitet. Čuli smo da su pojedini domaćini dobijali nagrade više puta, pa da čujemo jednog od ranijih slavodobitnika. Od prvog dana kad je ovdje počelo upasuljivanje Novog Bečeja, od prvog dana sam ovdje. Znači kad se svaki put, nisam izostao ni jedan put. Neku nagradu su osvojili? Pa osvojio sam od 15 godina minimalno 8 prvih nagrada. Bilo nekih para? Pa? Bilo nekih para? Nije. Sve su to neke nagrade, pehari, čuda i šta. To je za šutiranje kući. Više nema mesta u tim odajama gdje da držimo pehare. Sjajno je što je Novi Bečej dobio još jedan odličan prostor na obali reke, gde nikome ne smetate, a možete da se opustite. Nadamo se da će uskoro i sam kamp biti pun turista, kampera. Već smo vam rekli da su se skupili članovi gastrokaravana. Učesnici karavana su se i sami takmičili, a mi smo iskoristili priliku da ih čujemo. Pa u Homolje mogu da vam kažem da se pohvalimo najviše netaknutom prirodom, bogatim vazduhom, velikim šumama, bistrim izvorskim vodama, homoljskim medom koji se skuplja na biljkama netaknute hemijom, travčice, homoljske jagnje, može da predstavimo homoljski sir. Gde god da idete, u Homolje je najbolje. Polako završavamo lepu priču iz Novog Bečeja. Beše dobar pasulj i lepo provedeni dan i veče uz Tisu, a uskoro evo nas ponovo u Novom Bečeju na jednoj od najvećih i najboljih manifestacija kod nas, Novobečejskim velikogospojinskim danima koji se održavaju od 26. do 28. avgusta. Posetioci će imati priliku da uživaju u bogatom dnevnom i noćnom programu za sve generacije, a posebno su interesantne podmanifestacije poput takmičenja u kuvanju riblje čorbe, parade konja, rečnih flotila i vožnja čamcima na Tisi. Spremajte se, vidimo se uskoro na velikogospojinskim danima u Novom Bečeju. Srbija koju volim. A pre nego što negde krenete na put, proverite da li ste poneli vaučer, važeći pasoš za oni koji putuju u inostranstvo, zdravstvenu knjižicu, isključite struju, proverite prozore i vrata, ostavite neko škiljavo svetlo, dajte komšiji ključeve da nahrani kućne ljubimce i obavestite vašu stanicu policije da ste na putu. Etno selo Sunčana reka iz Banje Koviljače, na obali Drine. Vrhunski smeštaj i gastronomska ponuda, sportsko-adrenalinski avanturistički sadržaj, team building, energija prirode, obala snova. Vaše etno selo Sunčana reka. Na samo 14 km od centra Zlatibora, na putu za Crnu Goru, smestio se jedinstveni kaubojski grad i indijansko selo El Paso City, pravo mesto da u društvu Davida Kroketa, Vinetua ili bika koji sedi, napravite pauzu, dobro jedete, osvežite se dobrim domaćim kolačem ili prespavate u indijanskom digmanu, doseljeničkim kolima i brvnarama koji imaju sve sadržaje modernog smeštaja. El Paso City vas čeka. Dođite da osetimo čar iz Zlatibora na neki drugačiji način. Telefon 063 489 616. Mail adresa info@elpasozlatibor.com. Provedite vikend, deo odmora ili jednostavno samo ručajte ili večerajte pored basena na samo nepunih sat vremena lagane vožnje od Beograda. Deliblatska čarda smestila se na obroncima Deliblatske peščare, blizu jezera Kraljevac,
Sramske i Smederevske tvrđave. Uživajte na otvorenim bazenima uz specijalitete domaće kuhinje, vina sa peska, domaće sokove i naravno domaće kolače. Uzmite nove vaučere i uživajte pored naših novootvorenih bazena. Radno vreme bazena od 8 do ponoći. Pozovite 061 20 35 678. Dobrodošli u Hotel Prezident na Paliću. Provedite odmor za pamćenje. Opustite se i uživajte u prijatnom ambijentu, tradicionalnim vojvođanskim ukusima, wellness i spa centru, šetnjama. Oslobodite se stresa i uživajte sa svojim najbližima. Održite vitku liniju i dobru kondiciju u teretani uz sportsku ili relaks masažu. Zadržite dobar osjećaj kao kod kuće, a sa sobom povedite i svog kućnog ljubimca. 22 godine sa vama, Hotel Prezident na Paliću. Klub prijatelja UNICEF-a je broj 1 klub po ljubavi koju nam dajete, ali nam je potrebno da se svi uključite još više, da budete deo ovog tima koji može da pobedi zajedno sa vama, koji može da ima jedan zajednički cilj, a to je sve usmereno u pravilnom i pravilnijem odrastanju naše dece. Zato vas pozivam sve individualno, kako i kroz vaše kompanije, da postanete svim srcem uz nas deo ovog velikog i lepog kluba. Hajde ho! Dobar dan i dobrodošli u 568. emisiju Gore dole po Balkanu, Srbija koju volim. 568. put pravimo nešto lepo, dobro po starim, dobrim bakamicinim i da svetinim beogradskim receptima. Leto je, vrućina je. Mi jesmo pohvali meso. I ostalo nam je od pohvalnog mesa. Šalim se. Obično ovo pravimo što ćemo sad praviti kad pohvalimo meso. Pa onda od pohvanja, ono što nam je ostalo, od toga napravimo carske mrvice. Ovog puta ćemo za vas da napravimo carske mrvice. Leto je, mrzime da kuvam. Bakamicine i Deda Svetine beogradske carske mrvice. Potrebne namirnice. Ostatak od smese za pohovanje ili posebno zamesiti. 2 jaja, šećer, vanilin šećer, brašno, po želji orahe i na vrh noža soda bikarbone. Ovo lepo ide uz neko voće, kasnije uz malo oraha, uz malo šećera, da nam prođe, da nam bude lepše, milije i bolje. Uzmemo 2 jajca. Ja sam kao klinac obožavao jedne carske mrvice. Moja mama je to pravila kad je pohvala meso, moja baba Mica je to pravila kad je pohvala meso i uvek bi ostavila malo za carske mrvice. A to je jednostavan recept. Umutimo jaja, dodamo malo vodice, i sada mi je ostalo od pohvalanja brašna. Ostale su nam prezle, ostalo nam je brašna. I stavimo ovde ovako, to što mi je ostalo, da zamutimo kao za palačinke. Malo gušće nego za palačinke. Jel? Tako reći, gotovo. Ako imate vanilin šećer, dodajte vanilin šećer. Ako nemate vanilin šećer, opet dobro. Ovako, na vrh kaščice soda bikarbone, da bude lepše, sad se više vode sipa nego što treba. I naše testo za carske mrvice je gotovo. Ovu čarobnu mašinu za pice stavljamo ovde da se greje
I pravimo carske mrvice. Ovo posle možete da jedete i s orasima, i sa džemom, i sa marmeladom. Ja najviše volim da jedem sa šećerom. Tako je mene moja nana učila, odnosno baka Mica. Ja to tako najviše volim da krkam. Znači mi ovo samo lepo da rasporedimo, da se ovo lepo peče i odmah seckamo. Pazi sad, odmah seckamo. Možete malo da posolite šećerom, da bude ukusnije. Došao je neko i vi ne značite šta ćete. A taj neko voli da jede nešto slatko i vi napravite njemu za čas posla carske mrvice. Ne morate da pohujete meso. Čak ne morate ni sa jajetom da stavite. Možete i bez jaje. Polako se ovo peče. Mora lepo da se ispeče. Ja sam se malo nisam ih pošećerio, nisam ih dovoljno posolio, ali ću ostaviti malo cimeta od zgore, a šećer će tek da ide sada. I evo, tako reći, jubilarna emisija Gore dole po Balkanu, Srbija koju volim, 568. gotova. Čekam još malo gosti da dođu. Ovo smo smučkali, napravili smo carske mrvice, što sam ja mnogo volio kad sam bio mali, a volim i sad. Cimet lepo miriše. Potrudit ću se da napravim neki mali TV ekran sa mirisom, pa neću sa ukusom, ali samo sa mirisom. I evo, čiča, miča, gotova i ova naša priča. Priprema. Umutiti jaja, pa dodati malo mleka i brašno. Testo mora da bude gušće nego za palačinke. Ispeći ga, pa ga iseckati. Po želji dodati orahe, šećer, a može i med ili džem. Za carske mrvice ja imam jednog carskog gosta s one strane Atlantskog okeana. Prošle godine su imali nešto bliže iz Meksika, a ovog puta gosta dolazi iz dalekog Čilea. Dobar dan. Dobar dan, Radmilo. Kako si? Dobar sam ti. Si dobro? Dobro. Dođi malo bliže kod mene. Ovo je za poklon. Jedno čilijansko vino sa jednog svetskog čoveka kao ti, da uživaš. Da uživo. Čilijanska vina su lepa. Tako je. Ima ih svuda. Ima ih svuda. Retko kad možeš da nađeš ovdje, nažalost u Srbiji, ali Čile je poznat zbog vina. A otkud ti u Srbiji? Ajde. 2016. godine dolazim ovdje na Balkan da vidim ovaj region. Kako izgleda Balkan? Pa lepo mi je. Lepo mi je. Egzotična mi je Balkan kao i cela Latina Amerika sa vas. Tako da u to vreme sam obilazio sve balkanske prestionice i Beograd mi je fascinirao u to vreme, toliko da sam se vratio u Čileo i ništa. Htio sam da se vratim, ali ne kao turista, nego zapravo da živim. I evo mi je, 3 godine već kod vas. Nisi se pokajao? Da. A ima neka devojka, imaš svadba, neko će da bude nešto? Budit ćemo u budućnosti sigurno. Znači, rešio si da ostaneš u Srbiji? Da, to je sakon. Onda, zato što si rešio da ostaneš u Srbiji, morao da probaš carske mrvice. Ajde. Ovo je moja baba meni pravila i moja mama. Evo sad nisam ti ja baš deda, ali eto, napravio sam ti. Probat ćemo. Da probaš malo car. Mi ćemo i posle da probamo malo više.
Znači, sad možda staviš ovde šećera, možeš malo meda, ja ću malo šećera. Evo. Aha, ti staviš preko, Ovako, evo ovako. Ajmo mi da probamo ovo čilansko vino. Da se nazdravljamo. Živjeli. Znaš šta, ima jedan izraz u našoj kulturi koji kaže al que al mundo vino i no toma vino, a que čuča vino, to znači na srpskom kao koji je došao u svet, odnosno ko se rodi u njemu, a ne pije vino, pa zašto je došao? Toliko je taj izraz popularno i to pokazuje vrednost o vinama u našoj kulturi. U Čilu. Tako da... Misli, vino bez muzike, kako bi to bilo? Pa, ne mogu da to... Ne. Ide sa muzikom. Ide sa muzikom. Pazi, ali koliko ja znam, ti si obišao sve manifestacije koje se tiču turizma u Srbiji. Da, to je ispunjava svoj boravak ovde i nastavit ćemo. Da ulazimo. Jer ti se sviđaju manifestacije? Kako ne, jeste preko manifestacije, ne znam, možemo da vidimo i da upoznamo Srbiju na licu mesta i eto. Gde bi ti preporučio se ode na neku manifestaciju? Naprimer, sad se obraćam tamo, odnosno u Guču. U Guču? Da, to je na početku avgusta, tako da ići ćemo tamo da vidimo kako izgleda tu manifestaciju. A evo Guča u Zemunu. Komšija, neće baš biti truba, ali će biti gitara. Ajmo. Živjeli. Znaš ti kako su nastalo čilanstvo? Ne znam, aj sad mi ti kaži kako su... Tako što su Italijani brodovima u sanducima odneli čokot. Dobro. I Francuzi, da. I Srbi su bili. A najviše Italijani. Možeš da probaš malo carske vrvice? Ne mogu preslano. Dobro. U Srbiji varoš velika, uz nju teče reka Morava, kraj nje smo se dušom sreli mi, sreli smo se i zavoleli. Uz Moravu vetar duva, stari ribar tajnu čuva, niko za nas ne mora da zna. Ruke mi kad tebi lete, svi još misle da si dete, a na jesen ženit ću se ja. A na jesen ću se ženim ja. Oću, rešio sam. Tako moje Nišlije drugari pevaju. Ali na jesen ću se ženim. Ću se ženimo. Evo, nas dvoje ćemo se ženimo. Pa da. A da. I pišite nam, i šaljite nam, svašta nam šaljite, što god hoćete, šaljite nam. Gospođe Melanija, treba nam kamere. Sad smo Bero, Amerika, Čile, Meksiko. Pošaljite neku kamericu da popravimo slikicu. Vladimir Vladimiroviću, doviđenja, ne treba jesetra, a vi dođite nam, budite na gosti i tutu papa. Ćao! Ćao! Pratili ste jednu od najgledanijih turističkih emisija Gore dole po Balkanu, Srbija koju volim. Pratite nas na Instagramu i zvaničnoj Facebook stranici Srbija koju volim. Srbija koju volim.